Viđajte, zovem samo kao mi nešto treba. Možda mi samo nedostaje taj brdsko-planinski tip muškarca. Dobro, šta hoćeš? Reci mi šta hoćeš. Molim se, dođi ovam. Izvinite što sam se pozvala na vas, inspektore Grmuša. To je žena jedna narkomanka koja putem seksa dolazi do informacija od nekog korumpiranog policajca. I vi mene pitate za nju. Da ja komentarišem. Ili, što si ti objavila da je ovo možda ubistvo? Znaš kakve naslove pišemo, tražim i urednik. Ede, skinite masku. Ne smemo zato što smo u kontaktu sa starijim sugrađanima. Pa onda kao taj alibi. Ne znate da je policijski čas. Isprave vaše, molim. Skinite. Kad ti ne zoveš, ne pita za žrtvu, da ja ne bi slučajno pomislio ti imaš nikakve veze sa tim.